Kada magija deluje? Starče, da li magija uvek može da deluje? Da bi magija imala dejstvo, čovjek prethodno treba da da đavolu prava nad sobom. To znači da mu je dao ozbiljan povod, a potom nije pribegao pokajanju i ispovesti. Ako na nekoga ko se ispoveda i lopatom baciš čini, one neće delovati. Jer kada se čovjek ispoveda i ima čisto srce, mag nema mogućnosti da sarađuje sa đavolom, da bi tako naštetio čoveku. Jedan put mi dođe u keliju neki čovjek srednjih godina. Čim sam ga ugledao iz daleka, shvatio sam da je pod demonskim uticajem. Došao sam da mi pomogneš, reče mi. Pomoli se za mene, jer već duže vreme imam strašnu glavobolju. A lekari nisu ništa našli. Posjednut si demonom, rekoh mu, jer si dao prava đavolu. Nisam ništa uradio, na to će on. Nisi ništa uradio, upita ga, a da nisi prevario jednu devojku. E, ona je zbog toga otišla kod maga, pa su naveli na tebe čini. Idi i zatraži oproštaj od devojke, potom se ispovedi, neka ti pročitaju egzorcizme i ozdravit ćeš. Ako ne uvidiš svoju grešku i ne pokaješ se, mogu da se skupi svi duhovnici ovog sveta da se mole, ali demon neće izaći. Kad mi dođu takvi ljudi sa tolikom bestidnošću, govorim im otvoreno. Treba ih prodrmusati da bi se malo rasvestili. Neki drugi čovjek mi ispričao kako je njegova žena posednuta demonom. Stalno pravi lom po kući, ustaje noću, budi ukućene, prevrće sve na glavačke. Da li se ti ispovedaš, upita ga. Ne, kaže mi. Sigurno ste nečim dali prava đavolu, na to ću ja. Nije do svega ovoga došlo tek tako. Kasnije sam saznao da išao kod nekog hođe koji me dao nešto da pokropi time svoju kuću za sreću, da bi mu posao išao dobro, a on tome nije pridao nikakav značaj i posle đavo počeo da mu vršlja po kući.